Evo, sad svi hvalimo onu igru u Vranju, a ja ponovo kažem, džaba igra kad nema, hvali nam dva boda iz Vranja. Tako da, nije bilo nešto lepršavo da kažemo danas, ali su momci odradili posao, bilo je jako teško da se igra, ekipa Trstenika je došla i videli ste, stali su na 16 metara, što mi kažemo, fudbal, parkirali autobus, jako je teško to da se probije. Borili smo se prvo po vreme protiv toga i nismo neke šanse izgledne imali iz igre. Imali smo 3-4 prekida, kvalitetna koja smo već bavali, mogli smo da postavimo gol, međutim nismo i kako je vreme odmicalo, tako su dobijali krila, normalno je to, držao ih je rezultat do ovog penala. I posle toga, ja sam očekivao kod ovog vojstva, imali smo posle 3-4 šanse Stavrić kad je ušao, i međutim imali smo veliki problem u polju, opustili smo se, nismo držali igrača, ekipa Trstenika je bila opasnija sa 10 igrača po naš gol.